dobitnika. Puno novca je osvojeno. Ali i sada može da se osvoji 55.000. Dve petice, 3-0 je rekao. Treću ću ja dati za tačan odgovor. Ako stigne baš sad. Ko je na vezi? Goran iz Novog Sada. Gorane, imate li tačan odgovor? Tačan odgovor za mene. Violinista. Violi? Samo da ja upišem da je osvojeno koliko je 55.000, da? Idemo sada kutije. Koja boja vam se najviše dopada? Crvena. Crvena, jeste li sigurni? Jesam. Jesam. Dobro, evo sada ću otvoriti. Ovako. Nije to ona kutija koja je krila ključeve. I rešit ćemo se njim. Ostaje nam 4. Što je još naravno lako. I nova igra koja sada donosi 20.000 dinara. Svaka nova igra naravno donosi novu novčanu nagradu, početnu, od koje se dalje stvaraju one druge, veće novčane nagrade. Osvojeno je 55.000 i sada želim da se ponovo osvoji neka novčana nagrada, da biste opet ono što treba sada naći među 2, 4, 6, 8, 10, 12, tako se nisam prevarila tu, oko 12 slova je opet najduža reč. 20.000 dinara sada vredi, skuter je i dalje tu. Eto, Nenad nije uspeo da ga osvoji, ali možda samo zbog toga što skuter čeka baš vas. Ko zna? Možda... Nemojte biti neverni kada je sreća u pitanju, jer se sa njom nikad ne zna. Često zna da iznenadi. 20.000 dinara ovog trenutka može biti vaš prvi dobitak, a ovaj divni motor vaš drugi dobitak. Tek kad osvojite novac, možete pokušati za skuter. Sreću, na njegovu žalost, nije uspeo da dođe do ključeva, ali je, mislim, zadovoljan sa 55.000 dinara. I svi oni koji pokušaju i dođu do nekog novca ne treba da staju, jer imate pravo da učestvujete još neograničeni broj puta do samog kraja. Nama? Slavko. Slavko, vi znate ovu drugu reč? Variola. Variola. Pa nije Slavko. Nije variola. To jest nije variola, to je nova sada igra. Da, to je ključevi od skutera. Ali prvo morate da znate o kojoj se reči radi. Hajde, recite mi tu jednu magičnu reč. A ono što je najbolje jeste da pored tih 60.000 dobijete prilike da osvojite. Ja jedva čekam da neko reši ovu igru i obožavam da otvaram ove kutije od kako su stigle. Naravno, ovo je prva nedelja. Kako su stigle kutije, jedva čekam da se reši igra, da se osvoji novac, pa da vidimo koja vam je to kutija zapala za oko. S obzirom da smo već dosta minuta potrošili na traženje ove najduže reči, stiglo nam je preko 5 ponuda, tako da i kažem za sve one, naravno, koji nisu bili sa nama od početka, koje to reči ne treba nuditi. Major, modar, jedro, domar, i drame. Mnogo je reči stiglo, mnogo redočih odgovora, ni jedna reč nije vodila od ovih kutija, niti do ovih 60.000 dinara, ali svi oni koji su pokušali već, pokušali su sigurno za manje novca, zato sada ne treba da odustanu kada imamo 60.000 dinara. 60.000, zamislite samo gde biste potrošili taj novac i krenite u lov, jer znam da bi vam dobro došao, svima bi dobro došlo
malog novca sa strane. 60.000 dinara, to opet i nije malo novca. Očekujem novo uključenje i nadam se stvarno da će ovog puta biti ona prava reč da jednu kutiju bar otvorim. Jedva čekam, ja živim za taj trenutak da dođe, da čujem onaj gromoglasni aplauz, da se osvoji ona suma koja je na ekranu. Trenutno od ovih 5, pa ako ključevi nisu tu, tu kutiju sklanjamo, pa tražimo onda novu reč. Vidjet ćete naravno šta to sledi nakon rešenja, kako stigne tačan odgovor, ali pre toga morate prvo da rešite ovu igru. Hajde, ja sam mislila da ćemo mi već u prvim pokušajima imati tačan odgovor, ali izgleda da ova reč nije toliko, da ovu reč nije toliko lako. Saznaćemo i koga. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Ko je s druge strane? Mirko iz Beograda. Mirko, slušam vas. Odaje. Odaje. Nije ni to Mirko. Nisu odaje, nisu drame, nije major, toga sam se setila ovog trenutka. Vi nemojte uz novac. Naravno da imate sa čime da napunite gorivo. Zašto? Nemam još tačan odgovor. Stvarno sam mislila da ćemo odmah u startu rešiti ovu igru i preći na drugu, malo možda neku... Ove igre sa manje slova nego one kad je 12, 11 slova. Samo 8 slova i reč najduža možda sadržati 8. Puno novca kada se konstantno uvećava nagrada, jer volim da osvojite i najviše ako stignemo do 100.000. Bacite se na posao, uzmite ono što...